Do sinoć jedini realan plan bio je da košarkašice Partizana, osvajačice prvenstva i Kupa Srbije u Grčku putuju autobusom. Taj plan podrazumevao je vožnju od Beograda do Atine i povratak preko Bijelog polja, gde se za vikend igra sledeći meč regionalne lige. Ja sam izašla u susret, tako da košarkašice Partizana danas u pet neće krenuti na one putešestvije od jedno 50 sati kad se sve sabere, pa Bijelo polje i tako dalje. Ja im se ovom prilikom zahvaljujem, su nam napravili jednu stvarno pristojnu cenu. A drugi deo te priče, to je onaj deo koji će da pokrije tu cenu, su evo ove devojke same iza mene koje rade i stručni štab. Jedan veliki problem je rešen, drugi manjak pažnje, nedostatak prave podrške i opšti stav da je ženski sport nešto što za društvo nije bitno, ostaje. Jednostavno, svako ko može da nam pomogne, svako ko može, primetite nas samo. I ovde ima u ovoj zemlji puno ljudi i puno, mi ne želimo da se izdvajamo, ko smo sad mi, nešto posebno ljudi. Ali želimo jednostavno da nas primete, da primete nešto što radimo i da na najpošteniji mogući način, pa bar mi možemo da odemo iz zemlje, sada se svi pokupimo, mi ne želimo da odemo iz zemlje. Jedna od tema kojima se redovno, ali i površno bavimo je zdravlje dece. Bavljenje sportom sigurno je dobar način da deca budu zdravija, ali bi nešto moralo da motiviše i devojčice da se odluče za sport. Od malih nogu igram košarku i želela sam uvek, kao što je meni neko bio idol i kao što sam ja gledala nekog na TV-u i pratila ga, tako sam želela da i ja nekome budem isti taj uzor. I verovatno to još uvek me drži da bavim se ovim čime se bavim. Ja mislim da klinke uvek trebaju da teže da budu bolje od, ne znam, nija, neke Dajane Tauraz, Liza Leslie, Jolande Griffith, da ne kažem evropskih milion igračima koji su fenomenalni, i to im je najveći postrek. I pored teških uslova i osjećaja da njihov trud i rezultate mali broj ljudi prepoznaje i poštuje, one ne razmišljaju o tome da odustanu. Ne, nikad, nikad. I sada mi je ovo još veći postrek za dalje i za pobjede. Ostaću ovdje do kraja, daću svoj maksimum, daću sve od sebe da izađemo kao pobjednici. U svakoj borbi treba da izađeš kao pobjednik, tako i u ovoj. Možda to da je bilo negdje na početku da su svi digli ruke od nas, a sada kada smo stigli ovdje, dokle smo stigli, da možemo jednostavno da održimo žensku košarku živom u Srbiji, pošto mislim da sam mi to ove godine pokazale, imam jako veliki motiv da odem i borim se, jer ipak mi odavde sada na Remaš idemo kao pobednici. Košarkašice Partizana nalaze se na drugom mestu u regionalnoj ligi. Favoritkinje su pred domaću ligu i kup, a u Atini igraju revanš meč osmine finala Evrokupa. Nećemo da ustajemo sigurno, hoćemo da pokušamo, eto, ipak smo dobili 6 razlike, hoćemo da uradimo sve što je u našoj moći da pobedimo tu utakmicu i da napravimo još neku veću senzaciju. U ovim trenucima ekipa Partizana je u avionu, zahvaljujući odluci da same plate deo troškova. Ako se plasiraju u četvrt finale, sigurno će priča o njima biti aktuelnija, ali će biti sramota ako ih posle ovoga za nekoliko dana ili nedelja ponovo svi zaboravaju.